U 8 časova i 2 minuta pravi trenutak da zajedno analiziramo teme iz digitalnih medija koje su nam privukle pažnju. Ovo su neki od naslova. Srbija će nastaviti postepeno da se usklađuje sa Evropskom unijom. Lukić, moglo je bolje, trebalo je hrabrije da igramo i držat ćemo, poručuje s druge strane Olena Zelenska, prva dama Ukrajine. U Srbiji očekuju plate 860 evra, u Hrvatskoj 1200, u Sloveniji 1640. Kanye West najavio kandidaturu na izborima za predsjednika SAD-a. I to su samo neki od naslova koje komentarišemo sa piscem Milošem B. Tomašem, koji je moj gost ovog jutra. Miloše, dobro jutro, dobro nam došao, kako si? Dobro jutro, Danilo, evo dobro sam, malo nispao, ali dobro. Nema, ne smeš da se žališ nama koji radimo jutarnji program, da si neispavan, tako da bih te molio bez tih žalbi. Ok, poštujem. Ali da vidimo kako ćeš reagovati i na aktuelne teme koje su svima nama privukle pažnju u nedelji za nama. Jedan od prvih naslova s kojim startujemo jeste naslov sa portala danas.rs. Danas donosi tekst, Srbija će nastaviti postepeno da se usklađuje sa Evropskom unijom. Premijer Ana Brnabić je nakon sastanka sa ambasadorima članica Evropske unije istakla da vlada Srbije ostaje u potpunosti posvećena evropskim integracijama i da će nastaviti postepeno da se usklađuje sa unijom. E sad, kako ti gledaš na naš evropski put? Koliko ima tih prepreka na putu? I sad imamo i te sankcije Rusiji se pominju, pa imamo dijalog Beograda i Prištine, pa onda stalno imamo i tu vladavinu prava koja je već negde konstanta kada se govori uopšte o pregovorima s Evropskom unijom. Kako ti, kao eto neko ko se bavi pisanjem, ali neko ko je po struci socijalni radnik, gledaš na taj put Srbije ka Evropskoj uniji? Pa, poslušao sam izjavu Ane Brnabić, šta je rekla o celoj toj priči. Imaju tu tri kao neka nova stuba, koliko sam izvalio. Jedan je, ok, vladavina prava, drugi je sloboda medija i treći je usklađivanje politike Srbije sa Evropskom unijom. I ono, kao koliko vidim, njih, naravno, ne zanima mnogo usklađivanje, u stvari njih zanima samo usklađivanje politike sa Evropskom unijom vezano po pitanju davanja sankcija Rusima, ali nešto mnogo vladavina prava i sloboda medija ih očigledno ne zanima. Mislim, to stvarno ne moramo biti neki fanatični pratioci tih dešavanja da bismo primetili, ali da, njih zanima da Srbija uvede sankcije Evropskoj uniji. Zato što bi to bila još jedna mala pobjeda, onako, zašto da ne, imati jednu malu zemlju koja je pristala da svom, onako, starijem bratu da sankcije, mislim da je to njihova ideja. Se, da li nam je Evropska unija stariji brat? Kako ti gledaš na taj uopšte? Ne, mislio sam Rusija stariji brat. A starije brate, da, poslušamo starijeg brata, izvini. Sad, upravo je i predsjednik nedavno izjavio i sve da uvedemo, kaže, sankcije Rusiji, što bi tražili, sledeće što bi tražili priznanje Kosova, pa nešto sledeće. I kako ti posmatraš to uslovljavanje? Nas niko ruku na srce ne tera u Evropsku uniju, negde naša politika da budemo deo te zajednice. Pa jeste naša politika, sada ta tema postaje prilično onako razvodnjena od kada smo čuli da je neko sledeće primanje Open Balkana ili uopšte ovog dela Balkana tek 2023. I to onda kad se računamo za 2033. Tako je. I onda kad gledamo to za 11 godina, definitivno niko nije nešto preterano zadovoljan i tu nema mnogo entuzijazma. Mislim, po mom mišljenju, ostaćemo na evropskom putu sada. Jedno je šta će se pričati ovde i kako će se ovde predstavljati naš odnos sa Rusijom. Ali sam prilično ubeđen da okej, oni moraju da budu na tom putu i pa moraju, mislim, zbog mnogo razloga. Sad, na primjer, kad ja izvedem neku prostu računicu, ja negde od svoje 14. 15. godine slušam o Evropskoj uniji. Ako zaista to bude to te 2033. imaću koliko 46 godina, znači od 14. 15. do 46. a ko zna da li će da biti... Ceo život prođe na evropskom putu. Jeste, ja sam se baš juče setio da je 2004. kada sam bio na faksu, tada je bila onako neki termin onako sa pozitivne tačke gledišta je bio 2015. pa eto. I meni prođe, verovatno, više od pola života već u časinu. I da li će onda negde jasno da sva negde istraživanja, posebno istraživanja sa mladima, beleže iz godine u godinu negde to razočarenje Evropskom unijom, negde i taj ulazak u Evropsku uniju više nije ni toliko kod mladih prisutan kao tema?
Pa tako je, nije. Ovaj, ajde uzimo mladog koji je rođen recimo od 95. do 2005. Pa mislim, ono, on živi sa odrastanjem, živi sa ulaskom u Evropsku uniju. Znači njemu je ceo taj njegov život koji pamti jedan veliki put i sada ovaj, nije mu ništa opipljivo. To su možda mogli mi, ovo, neke naše generacije koje pamte recimo i rušenje Miloševića i pamte početak 2000-ih. Mi smo mogli malo više ovako da se, ajde da kažemo ono kao ložimo na to, ali neko mlađi, ja stvarno ne vidim razlog, jel ne bih ni ja. Da li se i dalje ložiš na to? Ja mislim da mi treba da uđemo u Evropsku uniju u svakom slučaju zbog mnogo, mnogo ovaj, razloga, ali ovaj, razumem i taj pad entuzijazma. I žao mi zbog tog pada entuzijazma i ne znam kako da se vrati. U stvari, možda bi mogao da se vrati tako što bi više predstavljali kakve benefite mi imamo ako uđemo u Evropsku uniju. Ali mislim da se najmanje priča baš o tim benefitima, a više se priča o onim negativnim stranama ulaska kao recimo, u stvari negativnim koracima ka ulasku u Evropsku uniju, kao što je recimo, kao što su recimo sankcije Rusima. Da, i sad negde kod nas kada se govori o Evropskoj uniji, zaista stalno se govori o tom uslovljavanju, ovo je uslov, to se traži od nas, kao neki odnos učitelja i lošeg đaka, hajde, možemo li tako? Pa možemo da kažemo i to je stvarno tužno, zato što ovaj, prosto kada imate strogog učitelja ili učitelja koji mnogo zahteva, đak sigurno neće biti dobar, tako i mi. Ovaj. Sa druge strane, ovaj, definitivno se sad nalazimo u jako teškom, ovako, ovaj, na teškim nekim odlukama. Međutim, ja imam taj utisak da da li mi sankcije Rusima ili ne dali, naš put u Evropsku uniju će biti jednako isto spor. I zato ovaj, mislim da ovaj, sad jedno je pitanje, možemo pričati kasnije o tome šta bi se desilo kada bismo dali sankcije Rusima, ali smatram da je taj administrativni organizam Evropske unije ovaj, prilično ovako, spor i na njihov neki način stabilan, ali stabilno spor, tako da šta god mi radili, bit će sporo. Da i reče neko od naših gostiju koji se bavi ovaj, upravo tom temom, da smo u Evropskoj uniji, nijedno od ovih pitanja sada ne bi bilo na stolu. Sada pomenuti reče loženje, ono čemu se, loženje je jednako svetsko prvenstvo u fudbalu ovaj, i negde je svetsko prvenstvo na fudbalu i glavna tema svih dnevnih novina i ovog vikenda. Mi ćemo sada odmah da pređemo i na sledeći naslov, radio televizija, sajt RTS-a, juče donosi tekst Lukić, moglo je bolje, trebalo je hrabrije da igramo. Naime, fudbaleri Srbije Strahinja Pavlović i Saša Lukić održali su juče konferenciju za medije, istakli da su protiv Brazila morali da igraju hrabrije i agresivnije na način na koji su to radili u poslednje vreme. Sad, da li si gledao utakmicu Brazil-Srbija? Nisam, ne pratim fudbal ovaj, i uopšte ovaj, nemam vremena za sport, nemam vremena da pratim sport, ovaj, mogu samo da ispratim. Čemu razgovaraš, Miloše, ovaj, uz kafu sad, da li si jedan od retkih u svom društvu koji ne prati fudbal? I jesam uvek bio jedan od retkih ovaj, koji ne prati fudbal, ali nađe se još pokopa, pričam o drugim stvarima. Ali onako, više sam ispratio ovaj, celo ukupno raspoloženje oko ovaj, prvenstva, ali ovaj, fudbal sam ne pratim. I sad možeš li da, evo, sad baš mi drago ovaj, što si ovog jutra naš gost, možeš li da razumeš to loženje na svetsko prvenstvo u fudbalu, pa evo večer kada u četvrtak večer nije moglo da se nađe stolica ni u jednom lokalu, svugde se pratila utakmica, svima su usta bila puna tih rezultata, 2-1 za Srbiju, 1-0 za Srbiju, nerešeno u najgorem slučaju. Šta se desi sa nama, sa našim mozgom kada krene svetsko prvenstvo na fudbalu? Ove godine smo, hvala Bogu, među 32 reprezentacije na svetskom prvenstvu, negde taj racio se zaboravi i u najmanju ruku, ako ne budemo drugi, što da ne, zabava kao i svaka druga, mislim, neko se, ono, neko je prilično uzbuđen kada ode neki koncert, neko kada film, neko kada ide sam da džogira, a sad neko i... A pazite, to je dobro zato što prvo ljudi se tu druže, malo popiju, ovaj, isto tako iščekuju nešto i brzo će se desiti katarza, da li pozitivna ili negativna, ali desit će se. I to je ono što je ljudima zanimljivo. Sad, ja to lično nikada nisam osetio, ali se nisam... Možda jesam kao klinac, ovaj, ali jako dugo, ne, ono. Ne, sport je morao da otpadne, pošto nisam imao vremena za njega nikad. Prosto, volim da se bavim sportom, ali ne volim da ga gledam, tako da... E, pa viš, znači, baviš se sportom, ali... Da. E, pa to je zdravija ovaj, odluka. Ja isto mislim da je zdravija, da. Od mnogih nas koji suprotno ovaj, činimo. U duše i nešto i ne pratimo baš toliko, ali dobro. E sad, sport je negde istisno kada je reč o tim razgovorima svakodnevnim. Čini mi se drugi plan na temu Ukrajine. Negde smo svi ovaj, pratili šta se dešava kada je reč o ratu u Ukrajini. I BBC juče donosi intervju sa prvom damom Ukrajine,
Olenom Zelenskom. BBC.rs juče donosi tekst iz Držat ćemo, poručuje Olena Zelenska, prva dama Ukrajine. Ona je rekla za BBC da će Ukrajina izdržati predstojeću zimu i nestanke struje izazvane ruskim bombama i nastavit će da se bori za ono što naziva ratom pogleda na svet, zato što bez pobede ne može biti mira. E sad, da li deliš mišljenje sa prvom damom Ukrajine da je ovo zapravo rat pogleda na svet, kako ističe Olena Zelenski? Pa ne delim, pogotovo zato što u celoj njenoj izjavi ima i nekih malo čudnih stvari ovako. Ona prilično romantizuje rat. Ona kaže kad izađemo iz ovog rata bit ćemo jači, bit ćemo bolji. Po meni ovaj ozbiljan državnik, to jest i bilo ko priča o ratu, ne sme da ga romantizuje na taj način. Mislim, sa jedne strane ona govori ljudi, ovo će nas ojačati, mi ćemo izaći mnogo jači i bolji iz rata, a sa druge strane otvara neke humanitarne organizacije i otvara neke razne fondacije za psihosocijalnu pomoć žrtvama rata. I onda je to prilično negde meni paradoksalno da jedna osoba to tako radi. Mislim, setite se, i mi smo imali ženu predsjednika ovde koja je romantizovala rat, pa znamo što se desilo i kako smo posle izašli iz svega toga. Mislim, meni se to lično ne dopada. I sada, daj, sad dok pričaš to, setih se i naslovne strane, ja mislim da je bio Vanity Fair ili Vogue, ne mogu setim također, gospođa i gospodin Zelenski. Sad, Zelenska navodi u skorašnjoj anketi da prema anketu, rezultate ankete prema koje 90% Ukrajinaca bi bilo spremno da živi sa nestancima struje 2 do 3 godine, ako to bude značilo da čeka pridruženje, opet ono ranije pomenutoj Evropskoj uniji. Sad, da li možeš da razumeš ovo razmišljanje Ukrajinaca, da li je jedini spas upravo to pridruživanje NATO, što su već negde predali zahtev, ili Evropskoj uniji? Pa oni to vide sad kao svoju ovakvu prečicu za ulazak u Evropsku uniju i oni će biti i oni će napredovati u koracima, ali to njima i dalje ne znači da će biti primljeni, naravno. Sa jedne strane, znate kako, ovo što zovu sada proxy rat, to se ranije zvalo samo u stvari zvalo se i hibridni rat, ali zapravo još pre toga se zvalo samo rat. Već jako dugo godina se retko desi da dve zemlje koje se graniče zarate oko potoka ili zarate oko, ne znam, ono nekog, neke plodne zemlje, nego uglavnom su upleteni veliki u sve te priče. To je sad teško primetiti šta se dešava i odande i odande i iz naše perspektive, jer mi možemo recimo pričati da tu ratuju dva velika. Možemo pričati da tu ratuju Rusija i NATO. Jel' tako? Sa druge strane, iz Moskve isto mogu reći da preko Ukrajine ratuju sa Zapadom. Ali, ljudi koji ginu u Ukrajini i njihove porodice znaju da oni ginu. I za njih je to njihov rat. I ne možemo se sada igrati sa tim kao niste vi ništa krivi, diraju vas veliki. Ali, opet, baš zato rat ne sme da se romantizuje. Meni je to bila katastrofa kad sam pročitao. Da, i upravo o tome piše i Blic današnji. Evropi preti novi tsunami izbeglica iz Ukrajine. 1 milion ljudi bez struje, grejanja i vode, apropo te romantizacije koju pominješ. Ja stvarno ne vidim što je to romantično. Ja sam bio humanitarac 8 godina. Čak sam ispratio i ovaj poslednji talas izbeglica, pretposlednji talas izbeglica koji je bio sa Bliskog istoka. I vidite, taj svet je recimo u nekim, recimo Afganistan, on je romantizovao rat i vidimo koliko ljudi izašlo iz Afganistana. Tako da, okej, nije isti ni mentalitet, nije ista ni, nisu isti ni načini vladavine u Afganistanu i Ukrajini, hvala Bogu, da nije to isto, ali znam da će se dosta ljudi seliti odatle. I šta je dobro praviti što sve veći broj izbeglica. Šta ste doneli razgovori upravo sa tim ljudima? Evo, juče smo imali posljednje zapravo 2 dana jednu izbegličku krizu u Horgošu, na samoj granici sa Mađarskom. 8 godina si, kažeš, radio, bavio se humanitarnim radom i negde bio u prvom kontaktu sa onima koji su, da ne nabrajamo sad kilometara i kilometara, prešli negde u potrazi za boljim sutra. I šta ti kažu ti ljudi? Pa to su različite priče, ali svakako da... Ima li neka koju si posebno upamtio? Ima jedna zanimljiva priča. Kada sam na početku izbegličke krize pomogao nekom momku, čoveku, recimo on je možda tada imao 35 godina ili 36, iz Sirije, koji je bio u velikim, recimo, ranama. I sad nešto smo mu pomogli, pomogli smo mu da dobije dokumenta i da nastavi dalje, mislim da je išao za Nemačku.
dve godine kasnije, pred kraj izbjegličke krize, i kad sam ja već završavao sa tim poslom, sam naišao slučajno na njega, jer je on otišao u Nemačku, vratio se ovdje da pomaže svom narodu, zašto smo i mi bili taj, onako jedan kordon između dve strane sveta. On se mene setio prvo, ja njega nisam, jer je mnogo ljudi prošlo kroz moje oči, ali zaista mi je bilo jako drago da vidim da je jedan od njih uspeo. E sad, dobro, to je bio momak iz Sirije, jako obrazovan, i on je onako napravio jednu novu priču, napravio jedan svoj novi život, ali za mnoge znam da to nisu uradili. Tako da, ne znam, znate kako, javit će se tu mnogo novih pitanja, sad vraćam se opet na Ukrajinu, za ljude koji su se iselili iz Ukrajine, oni će dolaziti u sve delove Evrope, mnogo toga treba za njih, prosto potrebno je zaposliti te ljude, dati im stanove. Izbjegličke krize su jako nepredvidive, kao i ova sada. Idemo mi sada pričom, stvari, pričom smo mi sada u našem regionu. Naime, Infostudij ima jedno interesantno istraživanje. N1 je to juče doneo kao vest na svom portalu. Naslov je: u Srbiji očekuju platu od 860 evra, Hrvatskoj 1200, a u Sloveniji 1640 evra. Naime, iako su međuljudski odnosi prethodnih godina bili najvažniji faktor za odabir poslodavca, ove godine je, kažu, inflacija odradila svoje, te visina plata postala najvažniji faktor prilikom odabira posla. Konstatuje se upravo ovom istraživanju. Sad, da je plata najvažnije, izjavilo 65% od preko 5700 ispitanika. Ispitanici u Srbiji očekuju platu od 860 evra. Više od polovine ove godine nije dobilo povišicu. Nije dobilo povišicu, a znamo da je ovo grubo rečeno sve skuplje, bar za 20% svugde, primetio si i ti verovatno. Ne znam, neki proizvodi su, Nova ekonomija imala jedno odlično istraživanje, neki proizvodi su otišli upravo duplo. Životinju smo jednu sklonili uspešno sa stola. To je negde normalna situacija kod nas. Sad, kako ti gledaš upravo na ovo istraživanje? Nekada je bilo najvažniji faktor to poslodavac, kako se ponaša prema tebi, sada je ipak ta plata se vratila na prvo mesto. I, na primjer, ono što je također interesantno, u Srbiji se najviše strahuje od gubitka posla, a najmanje se od gubitka posla strahuje u Severnoj Makedoniji. Pa, tu sad si rekao nekoliko zanimljivih stvari, ali meni je prvo čudno bilo, prošlo godine istraživanje je reklo da većina ljudi traži 760 evra platu, a sada traži 860, što je sada negde otprilike, koliko je to, oko 100.000 dinara. A nije da su, cene su porasle za više od 10%, tako da je to meni prilično skromno istraživanje i mislim da nisam siguran na kakvom uzorku su ga radili. Mislim da prošle godine 760 je više nego sada 860. A što se tiče zapošljavanja i što se tiče toga šta ljudi najviše žele na poslu, pa mislim, lako je da razmišljate o međuljudskim odnosima, o tome da li, ne znam, imate team buildinge ili šta već, kada imate dobru platu i kada ne razmišljate kako ćete platiti račune. Ali definitivno, s obzirom s ovim povećanjem, računi su na prvom mestu, je li tako, i hrana. Možda čak i hrana, pa onda posle računi. Čak mislim da hrana za veći procenat poskupila nego same režije stanovanja. Ne, hrana je poskupila, to stvarno ne postoji ni jedna osoba koja to nije primetila i ne primećuje, pošto to je nešto što se ne zaustavlja. Većina ispitanika u ukupnom istraživanju u regionu konstatuje da plate ne prate inflaciju. Tek svaki peti, znači u cijelom regionu, je dobio povišicu, čak 62% ispitanih ni ne očekuje povišicu. Sad, šta ti to govori o stanju duha ispitanika kad 62% ni ne očekuje povišicu? Kakvi su to naši poslodavci u regionu? Pa, ti ljudi izgleda su onako brutalno realni, ne očekuju zato što ni ranije nisu očekivali mnogo. Ja koliko sam primetio da, naravno, svaka inflacija, svako povećanje cena pogađa naravno sve. Ali ono što, naravno, niži sloj je naravno u najgoroj situaciji kao i uvek, ali primetio sam da, i to su ljudi negde koje ja najviše poznajem, taj neki novonastali srednji sloj koji je to zaista uspeo da uradi poslednjih 5 godina ili 10 godina nekim svojim radom, nekim svojim znanjem, se taman onako ušuškao u taj svoj srednji sloj da bi sada opet pao na neki, iako to ne postoji, ali nazovimo ga, niži viši prag ili donji prag srednjeg sloja, i to je ovako prilično pesimistično zato što, zašto su radili tolke godine, je li tako? Tako da, u principu mislim da je opet srednji sloj zahvaćen sa tim najviše. Za ovaj viši sloj mislim da ne moramo mnogo se brinemo zato što, jel da, neće mnogo da
možda će osjetiti male gubitke u svom standardu, ali ne preterano. Da li će neki od poslodavaca u regionu ispratiti ovo istraživanje i staviti prst na čelo? Pa šta ako mojim zaposlenima više nisu ni bitni međuljudski odnosi? Na trećem mjestu im je mogućnost učenja i napredovanja. Na četvrtom mjestu je dobro, ajde to, radno vreme i kako ga provodimo. Šta očekuje moju firmu kada kod mene zapravo radi većina robota koji eto dolaze tu da odrade, zarade tu platu koja je manja iz dana u dan. A dobro, dobar poslodavac bi trebao da razmišlja o tome, ali to je infostudent. Zato pitam da li će neko poslodavaca obratiti pažnju. Ja se nadam da hoće, ali mislim da neće zbog toga što je izašlo u novinama, nego zato što kada otvorite infostud, posla ima. Tako, ima posla više nego što je bilo recimo pre 4, 5, 6, 7 godina. Tako da možda će to samo tržište rada i samo iskakanje radnika iz firme u firmu polako uspeti da reši samo. Zato što sad da li je neki poslodavac, koliko je human, koliko nije human, koliko ga zanimaju radnici, ali nijedan poslodavac ne želi da izgubi dobrog radnika. Tako da se nadam da neka vrsta tihe pretnje dobrih radnika da će napustiti svog poslodavca može da ih natera da onako malo razmisle i razmisle upravo o tim platama i o inflaciji. I sad, hajde da mi najvažnija tema ovog jutra tebi jeste naravno, i nama je bolen vrlo bitna, jeste nova knjiga. Kako žive, kako je živjeti kao pisac? Da li možeš da živiš samo kao pisac u Srbiji? Sad kad smo već iz ove ekonomske teme izašli. To se često postavlja pitanje. Mislim, vidim nešto ti nije baš drago. Pa nije, da bi čovjek živo od pisanja, vjerojatno treba da prodaje recimo, ne znam, 20-30 hiljada knjiga godišnje ili ne znam koliko ja toliko nisam prodao. Tako da nisam neko ko se usmerava na novac od knjige toliko, bitnije mi je da knjiga bude dobra, da mi stalno raste čitalačko telo i onako i sebi i druge da iznenadim sa svakom novom knjigom. I šta nam donosi Annus Mirabilis ili ti kako? Godina čuda i preokreta? Može se reći godina čuda, da, godina čuda. Ona nam donosi jedna ovako velika upozorenja šta će nam se desiti za 10, 15, 20 godina, znači u bliskoj budućnosti. Nisam precizirao godinu, ali šta će se desiti u bliskoj budućnosti? Kroz živote, žene koja se bavi psihoterapijom, žene koja se bavi novinarstvom i žene koja se bavi pozorišnom režijom. Znači, tri ovako jedna... Junakinje. Jeste, one su junakinje. Tri interesantne profesije kroz koje se vidi stanje nacije, kroz koje se vidi korak dokle smo stigli sa demokratijom ili nismo stigli i kako je uopšte, kakva je mentalna higijena našeg društva. Nećemo da otkrivamo sad ovaj mnogo mora. Pa ne bih mnogo otkrivao, ali mislim da ovo dovoljno da se ljudi zainteresuju. Zbog čega si izabrao baš da ovu priču ispričaš iz ugla tri junakinje? Iz ženskog ugla, iz tri različita ženskog ugla. Kako smo rekli, novinarka, pozorišna, rediteljka i psihoterapeutkinja. Pa, to su mi bliska zanimanja, pogotovo zato što ti si sam rekao, ja sam bazično socijalni radnik, ali bavio sam se socioterapijom. I bio sam dugo humanitarni radnik i onda mi je recimo i to blisko i sam sam posjećivao terapeute, družio se sa terapeutima i ta tema mi je prilično bliska. Također novinarka, bio sam na televiziji, to je bio moj prvi posao, a pozorišna rediteljka, ako mi je ona ostala, da, dobro i to mi je blisko prosto. Tako da kroz njihove profesije ja sam mogao svoje iskustvo da negde malo dam, to su bila i neka moja interesovanja. I naravno ovo izazov je pisati iz ugla tri devojke, zato što ovo mi je šesti roman, pa sam hteo sebi da dam dalje još neke dodatne izazove. Koje su prve reakcije na roman? Reakcije su jako dobre. Ti se jutro, moram sam da otkrijem u našim gledalcima, sad razmišljam, nemamo roman u rukama. Zbog čega nemamo roman? Zato što je moj gost verovatno samo se trudio da što pre izađe iz kuće, jer opravdava onu predrasudu koju imamo piscima, to je da vole da spavaju dugo. Da li sam u pravu, Miloš? Apsolutno si u pravu, iako sinoć nigde nisam bio, iako sam sinoć bio u kuće. Ne, nemoj sad da se pravdaš, jer nije majka tukla muju što se kockao, nego što se vadio. Da, znam tu izreku. Šta si mi pitao ono? Ne, pitan te, da te pitan koje su reakcije zapravo oni koji su pročitali. Reakcije su odlične. Odlične reakcije. Ideja knjige je bila da izazove prilično uznemiri čitaoce, pošto je knjiga prilično teška, ali da nakon čitanja knjige njen efekt i dalje traje, znači sa odloženim dejstvom da se ljudi ponovo vrate i razmisle o tim nemirima koji su probuđeni u njima. Znači, ja budim strahove mojih čitalaca sa ovom knjigom,
oni se ne osjećaju dobro dok je čitaju, neprijatno im je, ali nadam se da ne mogu da prestanu zato što se dobro uvezuju sa tim. I kada je pročitaju, onda polako počinju da razmišljaju. Znači, knjiga sa odloženim dejstvom. E, pa čekamo da pročitamo knjigu, pa da se onda ponovo vidimo i da porazgovaramo o tom mom odloženom dejstvu koje ću imati. Hvala ti najlepše, Miloše, što si bio moj gost ovog jutra. Anus Mirabilis je knjiga koju treba potražiti u knjižarama. Štivo za kraj novembra i početak decembra. Hvala ti najlepše, sjajni Miloš B. Tomaš bio je naš gost ovog jutra u Pokreni se.